Dobro večer, vi ste Nenad Mijatović? Ja sam Nenad, izvolite. Aha, hvala. Tamo ću ja vam polazim. A sada ćete upravo da vidite. Dobro večer, vi ste Nenad Mijatović? Ja sam Nenad, izvolite. Aha, hvala puno. Opa, drago mi je. Kao što rekao, eto imat ću čast da me vozi Gosen Mijatović. Aha, znaš šta, ja sam se jednom u životu vezao i posle raskida te veze ne pada mi na pamet više da se vežem, odmah da ti kažem. A ja sam od uzbuđenja zaboravio da uključim svetlo, znači ono kao, evo da se uverite da je to Nenad Mijatović, da ne mislite da je neki fake, kao. Dobro, pa kako si Mica? Imam jedan poklon za tebe. Poklon za mene? Ovo je jako dobro kada vam autobus ide u susret u nameri da izginete. Ti mi nudiš poklon, ovo je to ono kao. Masku E-medija mreža. Masku E-medija mreža za koronu. Ljudi, smijem ja to da koristim u svojim klipovima? Mislim, ne štiti od korone, ali... Ne štiti od korona, ali reklamira E-medija mrežu, naravno. To je to. Da, naravno smijete da koristite u klipovima svojim. Aha, da, inače kaži mi, kad smo već kod klipova, planiraš nešto novo? Da, naravno, evo danas ćemo snimati jedan novi klip o kome ne smijem da pričam. A naravno bit će uskoro i klip o Vudu Lucki koja me proganja. Proganjate Vudu Lutka? Pa mislim, neko me proganja sa lutkama. Dobro, brate, ja sam mislio da te proganja neki živ stvor. Da ne te proganjaju fanovi? Proganjaju me. Pa da, ostavljaju mi lutke po kućama. Vudu Lutke? Pa ne samo. Pazi, care, ja sam čuo da ostavljaju u fazonu cveće, čokolade. Ne ostavljaju vrađbine i Vudu Lutke. Pa dobro, pazi, koji kanal imaš? Bože, završam to jasno. Koji kanal imaš, stvarno me ne bi čudilo. Ali dobro, ali mi tako izgledaju uglo. Ja ću da nastavim još malo da se vozikam kroz grad sa Nenadom, a mi posle nastavljamo, prikazat ćemo i tu masku i sve to. Samo nemojte prikazati put do moje kuće. Naravno da nećemo, evo ja odmah skrećem sad. Vidite onaj šumarak tamo, vidiš što je lijepa šuma. I kao što sam rekao u kolima, evo imate ekskluzivnu priliku da vidite studio M-medija mreže. Eto da ne ispadne da foliram posle, vozio me Nenad, sada sam imao to ekskluzivno pravo da dođem i da vidim i da podelim s vama kako izgleda studio M-medija mreže, gde se miksuju, sređuju i gde nastaju svi oni dobri klipovi u kojima vi uživate. Sad, samo da mi objasniš nešto, hoću da ljudima koji će da gledaju ovo, samo ovako. Koju ti kameru koristiš? Šta je ovo? Sad, 1, 2, 3, 4, 5, koliko kamera ima ovdje? Pa imam nekoliko kamera, ovu uopšte ne koristim ovdje dekorativno, tako da ovu koristim isključivo za snimanje u sedećem položaju, a kada nešto po terenu snimam, onda uglavnom koristim telefon. Ovo je za... To je reflektor kada snimam i kada koristim zelenu površinu. To je ono gdje se kao pojavljuju one... Tako je. Veštice viju. Onda mi je potrebno osvetljenje da bi to izgledalo kako treba. Mislim da ćeš snimiti možda i... Naravno, to merkam već svo vreme, to merkam. I sad ću to da uveličam da može da se vidi. Ti reče neku maskicu, nešto šta? Da, imam da ću pokloniti jednu masku koju možete također pronaći u E-medija shopu po vrlo povoljnoj ceni. Otvori, pa ćeš ja da držim sada kameru da vidiš. Evo ovako. Da, po vrlo povoljnoj ceni, ne po ovoj po kojoj sam ja dobio, sam je dobio džabe. Ali ako Nenad kaže da je povoljna, ovo je anti-korona ili
Pa to je pamučna maska, nije baš da je kao hiruška da štiti, ali onako super dekorativna. I mislim da je baš cool. Da li ja sad vidim svet onako kako ga ti vidiš? Da. Znači, ljudi, stavite masku E-Media mreže, možete i da bile tu, ali kad je nema. Evo, nije. Majicu jednu, nije tu, ali evo možda vidite na meni majicu. To su naše grofastične majice, isto imamo takve i maske sa ovim natpisom, da, imamo i kačkete, sad to možete pronaći u našem. I onda se lepo okreneš, a nema natpis podalje. Imamo i majicu. Ovo je bila ispala, ljudi. Ok, i onda naravno možete da vidite svet. Kako beš ono? Treba da vidiš ono što ja vidim, tako da onda vidite ono što ja vidim. I za kraj, kaži mi šta je ono što ti vidiš? Pa... Bolje da ne znate šta je ono što ne vidim. Pa bolje da ne znate ono što ja vidim. Okej. Bukvalno se čuje muzika neka. Čujem se kao da je neko iza. Dobro, idemo dalje. Mislim da ovdje nekog ima, bukvalno. Evo ovako ljudi, upravo sad razmišljam da li da nastavim dalje. Kako se loše vidim. Zato što uporno čujem da je neko tu. Vidite, ja se nalazim sad u žitu, ne mogu glasno da pričam. Upravo se čuje neki zvuk, ne znam. Da pričam, upravo neko provodi sad ovdje. Kao da ima motornu testeru. Upravo neko prelazi ovdje. Upravo je neko prošao. Ja u malo glavu... Joj! Šta je ovo? Čuti, molim ti, ja ću da se šlogam. Ljudi, ja nisam plašljiv po prirodi, stvarno nisam plašljiv, znači, ja stvarno nisam plašljiv po prirodi, mislim, vidite me kolčićom, ali, brate, ovo što sam večeras doživeo sa ovom budaletinom ovde... Ani suze krenula, ljudi. Ovu avanturu ja mislim da ću pamtiti do kraja života. Da, hteo sam da idem s Nenadom da snimam njegove strašne klipove, malo glavu da izgubim. Toliko o tome. A ljudi, pazite ovako, znači jednu prostu stvar, pazite, ja nisam neko ko se plaši utvara. Ok, izađe đavo, izađe Sotona, ok, pozdravimo se, nastavi svako svojim putem. Ali, ljudi, ja sam pomagao Nenadu, nosio sam u neku pratiču opremu. Objasniti alkosima šta je to koji nas jure motorom kroz te, što bi rekla Dragana Mirković, kroz šljivike i livade. Sad sam došivao tu pesmu u potpunosti, tako da objasniti to, znači ili bi nas prebili ko sektaši ili bi nam jebali sve po spisku mislivši da smo nešto drugo. Tako da, ljudi, ako se odlučite, nekada, ako vam dune u vašoj ludoj glavi, da poželite da idete sa ovom osobom, da poželite da idete sa njim u neku avanturu, da vidite kako je snimati klipove, nemojte. Znači, molim vas, nemojte, posebno koliko imate slabu čuku kao ja. Ja idem malo da se dozovem sebi i ja se nadam da ću sledeći put sa Nenadom da se vidim samo na kafi i ništa više. Znači, ja bolje sam da se upucam nego da čekam da me neko upucam. Ovako, ljudi, ukoliko vam se ovaj klip dopao, vi imate dole ono što treba da kliknete, pored imate ono drugo što treba da kliknete, ono čangr. Ukoliko vam se nije dopao klip, vi ipak kliknite, možda se nećete zajebati. Sad, ukoliko ste se zajebali, vi slobodno kažete i drugim ljudima da kliknu, pa mislim, ako ste se vi zajebali, nek se zajebu i oni. Ćao.